Ja sam mislio, oni će mene dovesti da ja sad tu igram, razumeš? To ti... Zna, ali to je to kad si mlad, ti bre, nisi svesta toga, očekuješ mnogo. E, zato ti kažem, ja da sam u tom trenutku pre tu sezonu otišao kod Duška Ivanovića, on bi me otreznio odmah. Resetovao bi te. Resetovao bi me, rekao, druže, to, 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 i on bi od mene napravio ovaj igrač. E sad, ja sam otišao kod... Igrača, pa vidi. Opet izrastao u ozbiljnog igrača, ali verovatno bi... Ali za stepenik ozbiljniji igrač bio, zato što u Makabiju su treninzi bili sat vremena. Je, dolazio sam ja kao nešto ranije, radi, malo održavam formu. Američki sistem. Pa, brate, znaš kad bi to bilo kod Duška. U 21 godinu trener sat vremena. Propast. Bolje da ti kažu, ne igraš sad mjesec dana, idi sunčaj se, nego to. Pa vidi, Mile, to je suro, mislim, to je bre